Iščekujemo svi početak treće sezone Pinkovih zvezdica. Obožavate ih svi i one zvezdice iz prve sezone i iz druge sezone. A mi smo u goste zvali nekoga koji je, pa možemo da kažemo slobodno, da je obeležio i prošlogodišnju sezonu Pinkovih zvezdica, Darija Vračević. 8 godina ima, nekoliko puta je svojim emotivnim nastupima uspela da rasplače žiri, Leontinu pogotovo. E, ovoga jutra nema plakanja, samo dobro raspoloženje. I obe su gošće, dobro jutro i dobrodošli, hvala što ste ovde. Kako si, Darija? Pa, dobro sam. Dobro? Da. A šta radiš od kako su se završile Pinkove zvezdice? Pa, zabavljam se sa starim zvezdicama i sa ovim budućim. Aha. Ili ih upoznaješ polako? Pa da. A šta si radila od koncerata, od kako su se završile Pinkove zvezdice? Vidim da nastupate vrlo često negde. Pa da, to mislim, obožavam da budem na sceni i obožavam da pevam, tako da meni je to eto sad najzabavnije. Najzabavnije, zabavnije od bilo kakve igraonice, jel da? Pa, tako nekako. E, ali kada si pevala, pevala si Ciganka sam mala, Iznad duge, Ludi letnji ples, Hajde da se volimo, Glavo luda, šta je bilo još tu? Bilo je još dosta pesama koje si pevala. A koju ti najviše voliš? Koje svoje izvođenje najviše voliš da gledaš? Volim kada sam pevala Samo da rata ne bude i Frozen. Da, ti si plakala baš na što? Baš na to, Samo da rata ne bude. Samo da rata ne bude, da. I kada smo te gledali, svi smo razmišljali ko li tebi pomaže, odakle tebi toliki talent. Kako neko tako mali, tako lep i sladak, tako nema nikakvu trenu. Da, mama se to organizuje. Onda tu je i Nataša Stanković. Ona meni podučava u plesu. Leila Hot, ona je vezana, ona ima pevanje. I šta ti kažu pred nastup? Je li ima nešto što te savjetuju, što ti kažu nemoj nikako da gledaš u tom pravcu ili nemoj slučajno da uradiš nešto? Ili ti kažu izađi na scenu i uživaj, kao da si u igronici? Pa da. To ti kažu, jel da? Da. Šta je najvažnije u radu, Leontina, sa decom, s obzirom da imaš dugogodišnje iskustvo i da si mnoge generacije izvela. Njima je to igra sada. Lepo sve, dobro vodiš razgovor baš na tu temu. Sve dok je igra i zabava, to je dobro za dete, jer dete zapravo uči kroz igru i kada je muzika u pitanju i kada je pevanje u pitanju, bez obzira na to što oni sad pevaju neke malo drugačije pesme, to više nisu svakako sadržaj koji se, kada smo mi bili deca koji su se plasirali nama, ali Darija tu je specifična i ona i tekst prilagođava, izbaci ono što je malo smeta i žulja, da, i onda otpeva neke nama nove verzije i negde i svi iz žirija smo se dosta pa zalagali za ove naše zvezdičice, mi smo ih tako zvali tokom celog show programa i Pavla u prvoj sezoni, evo i Niku i Dariju, da ne zaboravimo i Anju iz Crne Gore i Kaću, Katarinu, njih četiri u ovoj drugoj sezoni. Tako da, najlepše je gledati decu na sceni, jer oni se zaista tada igraju. Naravno, s pomoć mame, koja je ovako malo posvećenija mama, onda to dete i pravi show program, jel, na toj sceni. Ona dočara sve od kostima, ponašanja, plesa, zaista tu ima svega. I prosto... A šta ih vi savjetujete? Koje savjete ti voliš da im daš? Dakle, osim toga što je to igra, odnosno trebalo bi da bude igra, postoje tu pritisci, sad ćeš da izađe. Znamo kako izgleda snimanje jedne emisije. Dakle, tu je uvek, koliko gotovo se svi trudili da bude opušteno, to je uvek neka tenzija. Pa to i nama odraslima stres. Pa smeta. Tako je, pogotovo kad smo negde na početku karijere, pa ja sam godinama imala tremu pre nego što izađem na scenu, bez obzira da li je playback ili uživo. Mislim, prosto nešto je titralo u meni i nije mi dalo da budem opuštena. Ali čini mi se, opet kažem, da nove generacije to potpuno drugačije. Ne čini mi se, uverena sam u to. Pogotovo mlađa deca. Deca negde tek u teenage periodu, kad krene polupubertet, oni osete šta je stres, trema, jer imaju veće očekivanja, jer imaju drugačije
pritiske, rekla bih, ne samo sa to roditelji. Tada imaju već više pritisak i okoline, ali kad se prijave za tako jedno takmičenje, oni su prosto poželjeli da budu na sceni. Jeste, i mi smo kad smo počinjali da se bavimo javnim poslom, bili tako puni entuzijazma, a onda u jednom trenutku sam svakako, mislim da si ti poželjela da odeš. Svako poželi u jednom trenutku da ode. Tako je, dok ne postaneš nekako, kako bih rekla, imun na te bolesti. Dok prestaneš da čuješ sve. Tako je. Sve što se dešava. Zapravo, da, dobiješ i stekneš jedan imunitet i jedan show program ovog tipa deci zapravo daje snagu da kroz taj jedan svojevrsni imunitet, jel, prebrode te neke stresove javnih nastupa. S obzirom da si imala priliku da gledaš prvu sezonu Pinkovih zvezdica, prijavila si se posle toga i šta si očekivala, šta si želela, šta si mislila da se tamo dešava? A šta te dočekalo? Ona je dolazila stalno. A jeste? U prvoj sezoni. Da, da. Mislim, ja ću samo da pojasnim. Darija jeste član Hora Čarolija još kad je imala 3,5 godine. I dosta... Onda je sve mnogo jasnije. 2,5, od tada je postala, zato što je njena starija sestra ušla u Čaroliju sa nekih svojih 7-8 godina i povela i svoju mlađu Dariju. Ja imam slike, fotografije, sad skoro izlaze ono na Facebook objave šta je bilo pre 6, pre 7 godina i onda se pojavlja Darija na slikama volicna sa mikrofonom koja peva kao solista, jer je očarana. Sa 2,5 godine. Ona je obožavala mikrofon još kao mala, ali prosto imala je grupu iza sebe i bila je sigurna, tu je sestra, tu su i drugari. I kažem, sa tim istim drugarima ona je dolazila tokom cele prve sezone i posmatrala ih i poželala je. Sve je, znala je u stvari šta se sve deša. Jovana, molim. Ja sam ti kupila cvijeće. Jo, mnogo ti hvala. Kako se slažu suknju njeno. Da, pa baš mi se slaže. A mogu ja tebe da poljubim? Jo, srce, malo. Znaš šta, kažu ljudi, obožavaš sina, ali kad gledaš ovako malu devojčicu, kažeš, bože što nemam ćerku ovakvu. I verujem da to izaziva kod većine u žiriju, upravo taj osjećaj. Pa pre svega mi svu decu gledamo kao da su naša deca, ali stvarno nije što stvarno su... Mi se vrlo brzo zbližimo sa njima, još od samog početka. I sad sve kritike koje im upućujemo, mi im uputimo i ako ih gledamo na nekoj probi ili čak i nakon nastupa, pre nego što oni odaberu pesmu. Razmišljaš šta bi recimo rekla svom detetu u tom trenutku kada oni završe pevanje? Ili ih posmatraš negde kroz prizmu možda čak i svoje ćerke? Pa naravno, i gledam da uvek zadnja, poslednja, izvini, odgovaram sa komentarima, da bi kao, znaš ono dobre, znaš one vile, ona koja se poslednja pojavila, htela da neutrališe onu neku koja je bila negativna, grdana, jel? Pa ja gledam da malo nekako rečima ublažim to što možda jeste surova istina, ali da ipak postoji način da se i to prebrodi što je bila kritika. Ima onih koji kažu emisija tog tipa ne treba da postoji, to su deca, oni treba da ostanu deca dok ih život ne uhvati pod svoje. S druge strane, svi su pokazatelji da je ta emisija koju pogotovo deca, prvenstveno deca obožavaju, teraju svoje roditelje uveče to da gledaju, promoviše neke lepe vrednosti. Pa da, mislim da je mnogo... Muziku, lepu muziku. Tako, lepu muziku i lepo ponašanje. Mislim, zaista gotovo da su izuzeci deca koja se neprikladno ponašaju ili oblače na toj sceni kada su Pinkove zvezdice konkretno u pitanju. A deca ostaju deca. Mislim, neko je skoro poveo baš istraživanje, u stvari razgovor, neki mini razgovor na tu temu i psiholog i rekao, čekajte, nama ništa nije falilo što smo slušali Lepo vreno kad smo bili deca, mislim. I one pesme od Miki Mićo i sitnije, cijeli sitnije koje imaju kontroverzne tekstove, nismo mi postali manje, ne znam, niti nasilnici, niti raspuštena deca, bili smo i tekako odlični đaci i ja se nadam da i naša deca isto slede taj primjer, oni su odlični đaci, evo dakle, već treći razred. I najbitnije je, kažem, da idemo ipak u korak nekako sa vremenom, jer ako izgubimo taj korak, deca će nam uzeti reklame, neke druge vrste televizijskih programa, kompjuter, da ne kažem društvene mreže, koje su mnogo opasnije i mnogo... Slušaj, Leontina, moraš da mi kažeš nešto sad. Hoću. Ko su novi članovi žirija? Pa ja sam čula da ćeš ti doći. Onda će svi da prođu. Da, nemoj tako. Neću da ti otkrivam tu tajnu. Ja mislim da će krenuti uskoro jedan teaser, jedna reklamica, u stvari najava. Znači, dobila sam šta sam htjela, postoje novi članovi žiri.
kažem, vidjet ćeš tizer i najavu, pa ćeš vidjeti ko je sve u žiriju. Ali ja ću, izvini ako mogu da iskoristim priliku, da pozovem već sutra naše drugare koji žele da budu članovi Čarolija da dođu u Krsmanac, jer mislim da je ipak horska aktivnost najbolji način da se prvo oslobodite, drugo da vas neko usmeri na pravu stranu kroz dečije pesme i dečiju muziku, a tek onda da sazrate posle, evo, koliko godina, posle 5 godina, možda u nekog solistu. Dakle, sutra u Krsmancu, Balkanska 4, od 10:30, audicija Hora Čarolija, primamo nove članove, a ja upravo posle tvoje emisije putem u Ćupriju da se družim sa mališanima iz Ćuprije u 13:00 na jednom lepom koncertu za decu. Hvala vam mnogo što ste došli, mnogo ti hvala, Darija, i hvala ti na ovom divnom cveću. I želim ti da budeš dobar đak, da uživaš, da budeš srećna, da se lepo igraš i da shvatiš život kao jednu lepu zabavu. Iako mogu samo da dam savjet budućim takmičarima treće sezone ili nekim koji bi želeli da postanu takmičari, da obavezno se oslobađaju, kad već imamo tu mogućnost telefona, uploadovanja na YouTube, to jest postavljanja svojih snimaka kako pevamo neke tuđe pesme, zabavne pesme na YouTube, pa onda šerovanje tih linkova, da ne kažem deljenje po društvenim mrežama, sam moram da prevodim, jer postoji specifičan cyber bukvar, to oni kažu taj internet komunikacija. Dakle, slobodno snimajte sami sebe, pevajte, pevajte uz matrice, pevajte slobodno i to delite na društvene mreže. Nekad od tih snimaka često dođe i do nas, muzičkih znalaca, muzičkih producenata, tako je, tako i mi tako i primetimo decu koje su jako dobra i onda ih pozovemo, zamolimo da dođu ovo ili ono takmičenje, ovo ili onaj festival. Hvala mnogo. Eto, oslobodite se. Da, hvala na gostovanju. Mi ćemo za kraj videti jedno od Darijinih gostovanja. Pre toga samo ćete da ponovo se upoznate sa Brankom Mirković, ako je slučajno do sada niste.